predsjednik vas treba, ali evo uze sam bez dok vas ja dobi. Nešto teško vas dobijam tu, isključio pa mi dadeš vaši kući Ovako, koliko imate sve brojeve ovdje? 270951, 270952, 270572. Da, sve te imate. Sve imate te. Ovaj prvi nikako nisam mogla dobiti. A 571 nije telefaks? Da, ali ovaj 572, 270, 572, jako teško. Neko ništa mi bacio, ništa mi. A zauzete da to bude? Da, nešto je putko s nama. Molim vas, Jovica, ako negdje u blizini, ako ga nek mi se javi. Nema problema. Hoćete sačekati ili da vas zove po? Čekam, ja. Važi. Izvolite. Da. Halo? Dobro. Halo? Nije prekno još jasno. Dobro. Neka dođu. Momci, jeste šta uradili? Dobar dan. Ja sam svojim javio da uredu. Jesu obavljeni? Obavljaju. I oni mogu upustiti na 150 na kupres. Za koliko mogu upustiti? Pa ja primjerim, možem za sat vremena ako imaju čim na svom. Dobro, molim te da ti kažem, daj neka vam vrate teritorijalno odbranu. Sad ću ja da dogovorim to da vrate oružje teritorijalne odbrane. Da ono što ostane tamo može da štiti. Jeste vi sad uradili, Mrkonjić? To sam deset. Dignuto. I jesu li upućeni prema kupresu? Nisu upućeni prema kupresu, nego su tu, ali čekaju poziv iz kupresa. Sa Radvojem su uslovili. A evo tu Radvoje se čeli. To je Dunjak. Dunjak. Tu je Dunjak. Hajde, koordinišite to, molim vas. Vidite, koordinišite pa se vrate. Ja čekam. Halo? Da. Ja sam razgovarao sa najvišim mestom. Dobro. Molim te, ovo treba da razumeš jer, što se kaže, ne mogu da ti sve objašnjavam. Dobro. Od strateškog značaja je za budući RAM. Znaš šta je? Da, sve znam. Da Banja Lučka grupacija bude sposobna i mobilna. Dobro. Zato moraš, pod jedan, obezbedi da ona bude sposobna i mobilna i da nema nikakvih problema. I dva, za 1 sat se javi u Zelcu sa pozivom na dogovor. Dobro. Na najvišem mjestu. Dobro. Sve koliko ti daš ljudi dodatnih, da, koji treba da ostanu da čuvaju kuće i teritoriju i blokiraju te HDZ-ove centre i tako dalje, sve će ih naoružati i sve će im uzeti. Helikoptera ćemo doterati sve to. Odlično, molim vas isto da... Ja te molim, broj 1 i broj 2 lično moraš regulisati, a ovo drugo, kupres, jako je važno. A ono treće što sam ti rekao, miting, zbog međunarodne javnosti izuzetno važno. Ide to, nego ovo mi desite. Možemo li nisku stvar udesiti da mi vrate oružje teritorijalne odbrane u Šipovu i u Mrkonjiću? A to je sitnica. Pa dobro, nek mi naoružaju tamo. Evo mi smo spremni 170 u Mrkonjiću i 150 u Šipovu i oni su spremni da idu na kupres. Jel to isto nadležan kao Izraelac? Ne, ovo je ja mislim da jeste on. Jeste. Kaži mu i to, brate, nema problema, ne možemo svaku sitnicu da raspravljamo ovako. Dobro. Ovi 150 i 170 ići će na kupres. A na kupresu imamo 750 ljudi. A nama je bitno da taj bataljon koji je digla vojska na kupresu bude samo i da bude kako treba. Biće, ali ako dobiju ovi, nek se stave pod njihovu komandu ovi koji ostaju, jer je kupres užasno, to je 50-50. Tu su stradali tokom rata užasno Srbiji. Kaže nešto, čak i ovaj ludi Šešelj, jebo je mater jučer opoziciju. Vidio sam, čuo sam. Što im je rekao? Kaže, pa zar se sad kaže kad JNA treba da brani srpski narod, rešili da napadate JNA? Da, to je... Onaj kaže što ima kravatu Timmermanovog kelnera. Da. Jebote Bog. Da. Čak i njemu jasno... Jasno, sigurno. Ovim izdajnicima nije jasno. Vidio sam to. Je u direktnom kontaktu sa Merčićem. Imate li slučajno u Zelčev telefon? Nemam ja to, ali naći što, neki nađu ovi tvoji. Da, dobro. Neki nađu, molim te za sat. Dobro. Sad je 1 u 2 mu se javi. Dobro.
molim vas, ja želim da obezbedim maksimalnu političku podršku. Hoće li on primiti još naših mladića ako mu treba? Ili samo ono što je već? Primit će ako treba, ali dajte vi koliko god odredite da vam treba tu da ostane, bit će helikopterima prebačeno za njih sve da imaju, da ostanu to da čuvaju. Dobro, dogovoreno. Imaš sve. Dogovoreno. Ali ovo je sad biti ili ne biti prema krajini, jer oni hoće da odseku krajinu. Da. Neće da idu na Knin, jer bi ih mnogo izginulo, ali hoće okolo da prođu. Da, dobro, sad ćemo mi... Ako JNA to njih tamo ne zaustavi, kako će da ih zaustavi samo oklopom ako nema tu brigada? Dobro, dogovoreno, sve će biti u redu. Pa mislim, sad je što se kaže, rat je i ovo je jedna strana. Nema nikakvih problema. Molim se, vodite to na računu. Samo mi, da ako me veze posluže, mislim da će to biti gotovo. Morate poslužiti sve. Hoće, dobro. Ajde, čućemo se. Javite se opet. Halo. Dobar dan. Poštovanje moje. Je li general Uzelac? Jeste. Molim nas samo javite se doktoru Karadžiću, molim vas. Molim. Halo? Poštovanje. Dobar dan, druže generale. Kako ste? Evo, hvala. Nismo na prilike da se više upoznali, ali ja vas dobro znam. Hvala lijepa, ja sam ovama čuo vrlo lijepe stvari. Evo šta je, ja ne znam da li ste bili u kontaktu gore sa... Rekao mi je da ćete se javiti. Jeste, evo kako, mi smo... Zato što ja od vas molim. Jeste. Samo političko delovanje. Dobro, da, mi... Svim opštinama, preko radija, preko štampe, preko svega animirati sve, osuditi te pozive i te izdaje. Dobro. U tom smislu, a ja ću sve ovo, već sam dogovorio, oni će i da podinu vanredno stanje, da uvedu vanredno stanje ove opštine, ove granične i pešast opština, uključujući Banja Luku. Dobro. Dobit će vojnički obavezu, dižemo i TO. Dobro. Da bi obezbedili kontrolu teritorije, jer se ljudi upravo plaše pomeranja, a ne može da se ne pređe UNA. Mi moramo preko UNA. Dobro. U tom smislu treba pripremiti politiku. Dobro, evo kako. Mi smo već... svih građana, ne samo SDS. Svih građana. Evo kako, ali mi smo dali već upusta našim svim patriotskim snagama, mi smo tako... Apsolutno. I bit će izato... Tu će biti dobrovoljaca, kasnije. Mi smo dali upustvo što se naše stranke tiče i naših opština u kojima mi imamo vlast. Dali smo upustvo da sve dižu i da sve stavljaju pod komandu Jugoslovenske narodne armije. Ja molim vas da vi to prihvatite, ali vas molim da... Ako se mi već dogovorili s kim sam ja kontaktirao, to je prihvaćeno, tako i to je dobro. Važno je da ostane dio ovih preko 40 godina i ostali da ostane dio da se zaštite sela. A sve drugo vi operativno uzmite i vodite gdje hoćete. Prema tome, mi se nećemo baviti nijednim vojnim poslom, osim politički da osnažimo mobilizaciju i dobrovoljce da se vama jave pod komandu. Jedino što je problem je u tome što se mnogi od njih boje da će otići svi, da neće ostati niko da... To TO dižemo. Dižemo komplet TO ovih 5 opština. I TO ostaje na teritorijama. I ostaje na teritorijama. Neki će možda ovi koji su oni pokreti, to je rekao brigada. Da, operativno ići da... To će ići, približavati se tamo, možda će biti prebačeno. Dobro. To su ove 2 brigade samo. Dobro. A svi odredi, sve svi vodovi ostaju na teritoriji. Dobro. Ovako, molim vas, dobrovoljci koje smo mi rekli također da se jave. Sve stavljamo pod vašu komandu i ništa pod našu. Dobro. Samo vas molimo da dio dobrovoljaca starijih ostavite na područjima sa vašim poručnikom i sa vašim komandantom, a dio možete da upotrebite. Ja sam rekao da se odmah javi 150 ljudi iz Šipova i 150 iz Mrkonjića na Kupresu da se stavi na raspolaganje za pratnju tenkovskoj jedinici. U Mrkonjiću ima dosta, koliko znam, dosta oružja tamo u nekom magazinu. Sve što mi vama pošaljemo vi naoružajte i vi komandujte, mi ćemo samo da djelujemo politički i patriotski. Ali nam je važno da možemo našem narodu da kažemo ne brinite, vojska će braniti i teritoriju i sela i branit će udaljena područja. Dogovoreno. Ako imate vi naše telefone? Ja nemam, dajte ovaj... Ako bude potrebe, molim vas, uzmite, ovdje su 270-951 270-951 Da, 270-952 270-572 A kod kuće je 271-354 354 i 32029 32029 A specijal je 2330 2330
vaši mogu da me nađu u svaka doba. Ja uvijek će neko znati gdje sam, da se Dobro, paži. dogovoreno, hvala vam. Lijepo. Doviđenja. Hvala. SDS, Jes? ima li tu Neleta? Koga? Neleta, Nema, koga? Duvnjaka treba. Šta ima Duvnjak? Ti tamo. Jes? Šta ima? Šta hoćeš ti? Evo to, evo, to bi nešto. Koga? Neleta. Nema, ako ti možemo ja i doktor šta pogurat, mislim tu. Pa šef, Ne treba. ne treba. Ne treba, bio sam s njim. Obavljaš ti svoj dio posla. Evo, na putu. Duvnjak, ja ću početi ja za Šta sad? Nisi još krenuo, jeba ću ti Bojka. Ajde, Na putu. idi, guraj zavu. Ajde. Sačka malo, Ajde. Halo? Ja? Jeste li bili ovdje kad sam govorio s Obželjcem? U 2 sata. Da. Nisam. Ovako, ja sam dogovorio, mi njima pomažemo da se popuni sastav armije. Prema tome, sve daje pod komandu Jugoslovenske armije, svijesto će ti oni naoružati i komandovati i ostaviti teritorijalce na svojoj teritoriji, a ove će, operativni dio jedinica će pomiriti. Mi ne idemo dalje od ovih srpskih kraja. Prema tome, reci narodu da nisu pičke, Srbi prvi put da ispadnu pičke. Ne brani se svoja kuća na svom pragu, nego se mora malo dalje izaći. Dobro. Dakle, sve neka naoruža armija i dobit ćeš sada, ja mislim, iz Šipova, iz Mrkonjića po jedno 150 ljudi i tako. Dobro. To treba sve. Sve je sastanak s njim. Oni? Imam ja sastanak. Dobro, treba bi vidjeti kako bi se moglo organizovati da intendantura njihova radi, da imaju hrane i tako. Aha, vidit ćemo. Dobro. Ajde, Ajde, prijatno.